Slušajte ovako, drugari. Od sad sam ja vaš novi gazda. I moram da znate da sam ja za vas sve canu. A šta pa to znači canu? To znači da sam ja za vas Ciganska akademija nauka i umetnost. Jasno li je? Jasno. E sad, slušajte ovako. Pažljivo da me slušate i da zapamtite. Ovoj od sad pa nadalje je sve za našu budućnost i za naš bolji život. Da će nam deli povišice ovaj? Ko ti bre rekao da zboriš? Tišina u stroju! Dakle, slušajte ovako. Od sad u naš Bleh orkestar uvodimo kulturu. Ima od sad da se sviraju i pevaju samo one kulturne pesme, narodne i one stare. Jasno li je? Jasno. Nema više kič, nema više šund i nema onaj propaganda na one pesme od pijenje, lomenje čaše i tepanje. Jasno li je bre? Jasno je. Kako bre? Pa ja na tu pesmu bre čaše lomim, ruke mi krvave. I kuću sam napravio. Ja da se ne mešam, ali ljudi traže to. Pa neka traže. Oni možda traže šta hoće, mi ne možda sviramo bre, neću da idem ja ispod svoj nivo. Ima da vidite bre ove narodne pesme stare kad gi mi kulturno odpevamo, ima da gi traže svi. I još jedna stvar, kulturan orkestar i kulturne pesme ne zavisu samo od nas i od toj, nego mi od sad mora da se malo ponašamo i obnašamo kulturno na beogradski. Znate? A znate kako se to radi? Nije to ić teško, samo promeniš malko naglasa. Na primjer ovako, bandera se ne kaže bandera, nego beogradski se kaže bandera. Jasno li je? A, ne kude, nego kude. Nego da vi pitam, zna li bre neko onu i pesmu Ide Mile lajkovačkom prugom? Dobro, nije ni važno. Ako neko baš traži, mi će da mu ga otpevamo, nećemo nju da pevamo, nego će otpevamo ono koje znamo. Jasno li je to? Jasno. Znači, od sad smo kulturan ansambl. Ajde na rabotu svi! Radimo! Idemo! A bre ovaj naš gazda, kao da je neki književnik. Pa naš gazda nije bio džabe u Nemačku, nego da nauči srpski.